Desteroja, dobrodošli u novu epizodu Kupitan. Danas igramo najbolju igricu, mislim, ne za mene, tu je najbolja igrica, mislim da je u svijetu tako dobra. Zove se Happy Wheels, nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi. E sada da biramo kakvih ima ovih stavlja, evo Tempo Run ćemo izabrati. I krenimo. Ovaj sigurno najbolje ima. Gdje nas neki? Moram da skočit, samo moram skočit, dobro, skočit, opet skočit, oh! Moram se skočit, moram skočit, Damn it! Šteta, prava, idemo restart, idemo. Kada će skočke? Ne bugu ja vamo. Opa! Jao, malo igra. Komplikovana, malo je poteška, ali hajde, igramo. Gonjam ovaj. Čudotvorni neki, nemam pojma nijako, opa. Opa, ne. A ne veze, idemo sljedeću, sad vidimo šta imamo još. Car Thief, Haunted Mansion 2, Speed Bridge, Happy Wheels Future, Run Human, Run, e da vidimo šta je ovo. Zvuči kao uzbudljiva nekad, ima šta je. Pa, šta je ovo? Moram. A ova je malo kontkovana, nemo dalje. BMW Park 2, Tempo Run, Happy Wheels Future, Hotel, Office, Down to the Dead, Ghost Train, aj, sad ćemo ovo probati. I krenimo. Šta će nas ovdje dočekat? Happy Wheels, super. Kako zanimljivo, baš ono upravo, daaa! Dobre, ajde krem. Bumas neću, ako baš neću, što ti je? Gadna, moram izaći. Mala je ova igra čudna. Šta ja znam, kako je ovo. Kako ga mora zniči, joj. Ajmo šta je dalje, Bigfoot, Forest, Limbo, Limbo ovu znam, horror igricu, ovaj meni predobra igricu. Ajmo se da ću igrat sljedećim epizorima. Ajde vidimo. Evo Limba, gdje si Limbo što ima? Oh, dobro, joj. Ja mislim da sam ga nadropao. Moramo skočit, bravo, hajde idemo. Skač. Ajde, ne. Restart level. Evo, ponovo. Noga! Jadna noga, šta je skrivila, pa daj moram slomiti. Šta je ovo? Oh! Pao kneki, nemam pojma nija, šta je? Hajde, krenimo. Vedimo. Limbo. Završili smo, to je dobro, to je jako dobro što smo ovo završili, jel tako? Pokemon trening, vidimo šta još ima Speed Bridge. Ima razne igrica, vi neki, nemam pojma, ima Ghost Train, vidimo šta je ovo. Krenemo. Kako ima, ovo sam igrao, morat ću izaći, izvinite ljudi. Malo griješim, evo ima Manzion. Kako će ovo biti, evo ima. Ovo! Šta je bilo? Ovo kao pašteta! Pretvori se u paštetu čovjek, pa šta bi, bože dragi. Ajmo šta je ovo, opa! Šta je to ovdje bilo? Vidimo neke ruke ovdje. Idemo dalje, opa, preskočimo ruku. Što dalje ima, ovo, samo moramo skakat. Šta je ovo? Šta je ovo? Aj. Malo je zafrkano. Idemo iz početka, idemo. Pa šta je ovo bilo? Doktor Crane, šta je ovo, nemam pojma nija.
Ajmo još ćemo jednu i nećemo više. Crime City, da vidimo Crime City kako je. Baš me zanima Crime City. Odgled sa želodikan Crime City. Dobra. Ajdemo. I šta je ovo? Imo. Da li će ovo auto da ide? Ne, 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 dobro. Kuda mora da ide? Dobra. Dobra. Idemo što treba, slow. Idemo dole, nadam se da ćemo, nećemo, da se nećemo prevrnuti. Ne, ne, joj, ne, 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 prevrnuo se, još šteta. Šta da radimo? Ah, joj. Ništa, idemo da odjavimo igricu. I to je bilo Raja. To je to bilo od sve od današnjeg Happy Wheelsa. Nadam se da ste uživali u ovim glupostima. Nadam se da vam se svidjelo. Komentaršite me, subscribeišite i lajkajte ovaj video. I vidimo se u idućim epizodama. Znači, ovi dana ću samo snimati Happy Wheels i nadam se da će vam